Poklonjištvo je uveo za srpski narod ni manje ni više nego sam Sveti Sava. Dva puta je bio u Svetoj zemlji, ne samo u Svetoj zemlji. Stigao je do Kaira, Bejruta, Sinaja, Carigrada, Nikeje. I jednostavno, čitajući žitije Svetoga Save, Domenijana i Teodosija o njegovim putovanjima, posle zadnjeg se i razboleo i upokojio se u Trnovu. Njegovo pismo igumanu Spiridonu o svom boravku i šta je doneo, kakve svetinje, čak i kamenčić sa groba gospodnjeg i moli igumana da to nosi, da je to osveštano. Hteo sam da grupi našoj pokloničkoj objasnim značaj pokloničkog putovanja. To nije turističko putovanje. To je nešto gde bez obzira na fizički umor, naša duša treba da bude odmorna, a srce da bude puno. Dragi naši gledalci Svetosavske bašte, evo nas u manastiru Svetog Luke u Bošnjanu da zajedno podelimo utiske sa pokloničkih putovanja. Jedna grupa je bila u poseti Severnoj Makedoniji i Nemanjićkim svetinjama, Ohridu i Ohridskom jezeru. Videli smo divne manastire Lesnovo i Svetog Nauma. A jedna grupa je bila na Krfu i poklonila se Svetom Spiridonu. Pa da odemo zajedno i do crkve koja je jedinstvena u svetu, Kula Zvonik, posvećena svetom caru Lazaru Srpskom i caru Nikolaju Romanovu. Ovo je jedinstvena u svetu crkva, odnosno Kula Zvonik, sa za sada 8 zvona. Posvećena je caru Srpskom Lazaru i caru Ruskom Nikolaju Romanovu. Sada ćemo zajedno da krenemo do novog zvonika koji je u izgradnji, kako bi dočekao zajedno sa svima nama, sa blagoslovom nebeskim najpre, novo carsko zvono iz Rusije. Ono će biti teško 15,5 tona. Radovi na izgradnji novog zvonika, gde će se nalaziti veliko carsko rusko zvono, su u toku. Novi zvonik nalazi se u blizini nove crkve Brvnare, koja je posvećena Svetoj Bogorodici Pećkoj Krasnici i na njoj su još 4 zvona. E ukloni srce moje slove sa lukavstvija, ne pševati vidi ogresje, da ispravicja molitva moja, jako kadilo pred tobою, poznije ja. Hvala vam za gostoprimstvo. Dani radosti traju i nižu se. Prosto, evo, novinarski ja sam zabeležila samo nekoliko pitanja, toliko toga bih želela. Zapravo, u ovoj godini značaj pokloničkih putovanja u manastiru Svetog Luke više nego dragocen, pa bih vas zamolila da uz prve blagoslove kažete zbog čega je to značajno. Pa evo ovako,
Nismo jedno vreme išli na poklonička putovanja, znamo svi zbog situacije, a to nam je falilo, jer poklonička putovanja prosto su tradicija manastira Svetog Luke i oni koji su vezani za manastir Svetog Luke. I jednostavno osetili smo potrebu da moramo na neki način da ipak obnovimo, da nastavimo ta naša poklonička putovanja. Za ovu godinu, do duše, nismo ni mogli nešto mnogo, ni mnogo daleko da idemo, ali eto, bilo je jedno pokloničko putovanje, jednodnevno do Oplenca, manastira Drača i Divostina, zatim svetinjama Makedonije poklonili smo se, do Ohrida, Svetog Nauma, čudesne svetinje, čudesni događaji, čudesni prijemi, pre svega, dočeci. A kruna svega toga je manastir Lesnovo i mitropolit Ilarion, koji nas je dočekao sa zvonima i spremio ručak za celu grupu. Zaista nešto što ostaje u duši, ispuni dušu. Zatim treće višednevno pokloničko putovanje dogodilo se ovih dana svetinjama Grčke. Bili smo do Meteora, posetili manastir Svetog Stefana, gde su nas sestre veoma, veoma srdačno dočekali. I nas je bilo podosta na ovu vrućinu. Ali niko to nije osetio. Toliko su doživlje bili jaki. Pogotovo doček domaćina Krfa, to jest samog Svetog Spiridona. Nekako vrata su nam bila sva otvorena. Mitropolit Krvski, ako je bio odsutan, on je dva puta zvao telefonom, poželio nam dobrodošlicu. Tako da smo preplavljeni doživljajima, ne samo ja, nego i najmanji, jer bilo je tu i dece. I starih i mladih, i dece. A kruna svega toga i nešto što nas je dirno jeste plava grobnica, ostrvo Vido. Dobio sam poruku posle toga od jedne naše divne doktorke, Dragane Mraković, nama poznate. Kaže, moj se život sav izmenio, pogotovo posle plave grobnice, gde su mladi životi na dnu mora. I zahvaljuje se što je bila sa nama na pokloničkom putovanju. To je veliko priznanje. I ja tako osjećam i još sam na tog putovanja. I koje god pitam, evo juče je bila nam je slava, pa smo bili bukvalno svi, pitam da ste se vratili iz Grčke. I svi kažu nismo. I to je divan osjećaj. Ja zaista još nisam došao. Hvala vam, oče. Vaše molitve su nekako dotakle i naše srce, iako smo fizički bili odvojeni, mi ovde u manastiru Svetog Luke i svako na svom radnom zadatku. Ovaj bosiljak na stočiću ispred nas, ispred vas, govori dosta o blagoslovima Svetog Spiridona. Pa eto, manastir bez bosiljka kao da je razgrađen. Taj miris bosiljka treba da obuhvati ceo manastir i one koji dolaze da osete taj miris. I ja zaista volim bosiljak, taj miris pogotovo. I da li je to naša vodička, voditeljka Tijana čula tu moju želju ili osetila? Uglavnom, kad smo se vraćali, ovo je bilo spakovano u autobusu i eto, došao je bosiljak upravo sa Krfa kod nas u manastir. I eto, taj miris osjećamo i sada i nadam se da će i oni koji nas budu gledali. U danu kada snimamo ovu divnu emisiju posvećenu manastiru Svetog Luke, koji je u velikoj duhovnoj i materijalnoj obnovi, sa željom da prenesemo i lepotu divnih pokloničkih putovanja i tu našu zajedničku, verujem, utreptalost zbog dočeka kad dođe vreme, kad vi blagoslovite i kad se svi nekako budemo sabrali velikog carskog ruskog zvona iz carske Rusije, tako bar svi zajedno vašim molitvama verujemo. Podsjetimo se da ste u
Jerusalimu imali taj divan susret i sa Bosiljkom i da ste sve te divne priče preneli i nama. Dosta je toplo baš kada snimamo i nekako imamo na neki način osjećaj da smo, opet zahvaljujući vašim molitvama, u Jerusalimu, iako pričamo o putovanjima kao što su recimo krv, meteori i Severna Makedonija. A s druge strane, vi kad god pričate o tom daru da se iskuva nešto, i to ste učili u svom bogatom monaškom životu manastirskom, vi kažete da vas na Jerusalim podsjeća ne samo Bosiljak, nego i Celer. Pa bih voljela da to dočarate našim gledalcima. Pa, priču o Bosiljku već smo snimili jednom, sećam se. I zaista je divna priča. Pre svega Bosiljak u prevodu znači carsko cveće, Basiliko, tako ga Grci zovu. I tamo je bukvalno svaka hrišćanska kuća ga ima, ne samo za začine, nego s njim idu u crku, s njim se vraćaju. Nekada su ikone prekrivene Bosiljkom. I ja, eto, zaista, da li sam tamo zavoleo tako silno Bosiljak, boravići u Svetoj zemlji, ili pre, verujem da su počeci pre, jer i kod moje kuće, kod moje majke Gajda Bosiljak, ali tamo sam saznao značaj Bosiljka, dotle sam uživao u njegovom mirisu, a poslije sam i saznao šta je Bosiljak i šta taj njegov miris znači. Meni miris Bosiljka podsjeća na miris duše, tako treba naša duša da miriše, obogaćena upravo tim carskim mirisom koji ima veze sa našom postavinom na nebu. Tako da tamo sam, može se reći, doživeo, prostudirao Bosiljak. Naravno i razne druge biljke, i jestive i ukrasne. A Celer jeste jedan deo moga života zato što pijace su prekrivene sukovi. Naročito meni je ostao suk ili pijaca u Vitlejemu, gde je puno bilo prosto kamare Bosiljka, što u korenu, što u lišću. Uglavnom, ušao je u moju svakodnevnu ishranu i jednostavno Celer je takav da mogu ja da budem zabrinut koliko god hoćete ili opterećen raznim poslovima, a pošto ovde se bavim i kuvarskim poslom, to je poslušanje moje, kad nema ko drugi, onda, naravno, celer se upotrebljava u velikoj količini. Tako da i bratija je navikla da jede celer, šta će, mora. Kad god posečem celer, znači prvi rez noža, taj miris me vrati na suk u Vitlejem. Znači, vraćamo u svetu zemlju. To je to što mirisi znaju da vrate čoveka na neku bazu često koju je izgubio. I to je važno. Mene lično Bosiljak zaista nekako vraća ka nebu, jer mi treba da se vraćamo ka nebu. Mi apsolutno, to je naša postojbina i nemamo druge. Ovo je sve drugo prolazno. Samo treba da nas vrati tamo odakle smo došli. Verujem da se naše domaćice, naročito, ali svi mi u malim porodičnim crkvama, dakle u domu, sada možemo poučiti da i male divne stvari i cvetovi mogu da nam pomognu i pri kuvanju i pri kićenju doma, naročito ikona. To smo naučili od vas, jer ovde u manastiru Svetog Luke ikona je prosto mirotoče kada su okićene. Tačno. Ako nema cveća, nisu okićene, onda nema ni mirotočenja. Znači, prosto kao da nas kazne obe ikone. Ali eto, mi se trudimo, zaista svi se trude i žele da su nam ikone ukrašene cvećem. I to je prosto sastavni deo našeg liturgijskog života ovde i uopšte biti sa njom u manastiru i ukrašavanje ikona. Nastavimo našu priču o putovanjima, pokloničkim naravno. Koliko su važna za građenje mostova kulture, naročito na relaciji više naroda, Srbija, Grčka, Srbija, Severna Makedonija? Da, Srbija, Rusija. Tako je. Srbija, Gruzija. Daće Bog. Da, ja sam već bio. Pa zato mogu da i kažem tako nešto. Ja sam
predzadnje veče na Krfu sabrao našu grupu, inače tako uvek i radim, ako je pogodno da se sebe skupimo i napravimo neke rezime, gde smo bili, šta smo videli, kako smo doživeli, kome smo se svetitelju ili svetiteljima poklonili. I ako vidim da su oni to dobro upamtili, doživeli, onda ja manje pričam. Ako ne, onda se ja raspričam, a imam dar. Što možda je dobro, možda i nije. Uglavnom, tu sam pokrenuo upravo pitanje priču o pokloništvu. Da je to u stvari... to pokloništvo je uveo za srpski narod ni manje ni više nego sam Sveti Sava. Dva puta je bio u Svetoj zemlji, ne samo u Svetoj zemlji. Stigao je do Kaira, Bejruta, Sinaja, Carigrada, Nikeje. I jednostavno, čitajući žitije Svetoga Save, Domenitijana i Teodosija o njegovim putovanjima, posle zadnjeg se i razboleo i upokojio se u Trnovu. Njegovo pismo igumenu Spiridonu o svom boravku i šta je doneo, kakve svetinje, čak i kamenčić sa groba gospodnjeg i moli igumena da to nosi, da je to osveštano. Hteo sam da grupi našoj pokloničkoj objasnim značaj pokloničkog putovanja. To nije turističko putovanje. To je nešto gde, bez obzira na fizički umor, naša duša treba da bude odmorna, a srce da bude puno. Puno tih duhovnih doživljaja. I ne samo duhovnih, nego sami susreta jedni sa drugima u autobusu, u hotelu, u hramovima, jer smo hteli, ne hteli tada zajedno i prinuđeni da ne budemo prinuđeni da gledamo lice brata svoga. I video sam, stvorilo se za ovih 6 dana tako jedno srodstvo među poklonicima da je to dirljivo, znate, oni čim se sad vide, pozdravljaju se, oni nastavljaju priču sa Krfa. To je znači nešto važno. I eto, ja se mnogo radujem što ta naša poklonička putovanja imaju tu svrhu da nastavimo dalje, jer naše dalje jeste nebo. Bez obzira na iskušenje, bez obzira na pretnje celoga sveta, mi nastavljamo dalje, jer smo mi pozvani da budemo hrabri. Ne bojte se malo stado, jer ja nadvladah svet, kaže Hristos. Na pokloničkim putovanjima sazrele su sve moje priče. Priče iz nezaborava, dečanske priče, susreti sa starcima, pa i same priče u monografiji manastira. Sazrele su upravo na pokloničkim putovanjima koje ovde traju od 2008. Prvo je bio Sinaj, pa posle ovamo Toplica, Nemanjina zemlja. To je prvo domaće pokloničko putovanje. I od tada smo nastavili 2 do 3 puta godišnje. I eto, u svakom slučaju, u duhovnom smo dobitku. Poznato je, oče, koliko volite knjige i koliko biste volili da čitate, ali vi eto svoje vreme žrtvujete da budete sa nama, da budete sa decom naročito. Volila bih naravno da priča o biblioteci zauzme neko svoje mesto u nekoj od narednih emisija, kao i o dragocenostima koje vi prosto čuvate iz raznih manastira gde ste bili ili sa putovanja, što je takođe jedna priča više. I naravno priča o groficama, o ljudima iz kneževih porodica, o prosto časti da ih upoznate, što je nama zaista u 21. veku skoro neverovatno, ali naravno da vam verujemo i nešto od toga smo i sami dodirnuli. A kada smo kod putovanja i knjiga, i živi knjiga koje vi ispisujete i uključujete sve nas, meni je lično veoma dragoceno što uvek povedete i decu i što oni tako sazrevaju i što tako upoznajemo i spoznajemo koliko su manastiri naše najbolje i najlepše škole. Naravno. Ja čuvam priče o nestalim svetovima. One koje sam ja upamtio ili čuo od onih koji su znali za taj nestali svet.
nestale su čitave kulture, revolucije su pojele. Kažu, revolucija jede svoju decu. I to sam video kod onih koji su sve to preživeli. I onda njihove darove ja zaista ljubomorno čuvam i pokazujem i drugima. Čovek oseti da nije sve izgubljeno, da te vrednosti se prenose. I ja tako prenosim i ovoj deci. Ja skoro, baš sad putujući prema Krfu, malo sam ispitivao našeg Nikolu, koji je pre 4 godine, upravo ovih dana biće, 28. jula, krenuli smo na pokljuško putovanje severnoj Rusiji. Od Sankt Peterburga prema Pskovu, Novgorodu, to smo se obišli, Valamu, i on imao samo 12 godina, sad je napunio 16. I ja ga pitam da li se on seća, pošto nije mnogo govorljiv. I kad je on počeo meni da priča detalje sa našeg pokloničkog putovanja tada, ja sam onda shvatio da je to mnogo dobro za decu. I drago mi je što taj trud, ipak to je zamor za decu, nije uzaluda. Imaju o čemu da govore sa svojim drugarima, pa i profesorima, jer mnogi nisu bili. I zato vrednost tog putovanja je, tih pokloničnih putovanja, zaista je veliki i ja dok mogu ići ću. Kad ne bude mogao, govorit ću o tome da je to dobro. Hvala vam, oče. Kada smo krenuli na put sa vama do Ohrida i obišli te divne, divne svetinje, među njima Lesnovo, divljiv susret iz Bona i naši gledaoci Svetosavske bašte imali su prilike da vide putem društvenih mreža i u našoj emisiji na Petrovdan, koja je tada premijerno emitovana i veoma sam radosna zbog toga. Uvek sve u tehničkom smislu može da bude i kvalitetnije i bolje, ali kvalitet više je taj susret, kao što ste rekli, sa mitropolitom Ilarionom, gde smo i mi svedoci da ste dobili ne samo susret i uključili sve nas, nego i deliće moštiju vašeg prijatelja, koga ste poznavali. Da. Pa to je, neki put se ja pitam, znam da sam nedostojan svakako, da sam poznavao ljude koji su danas kanonizovani, svetitelji. Da je to, imam i delić, da imamo delić moštiju svetog Justina Ćelijskog, njega sam upoznao. Da, eto, dobili smo i deliće moštiju svetog Gavrila Lesnovskog, novog, koga sam ja upoznao u svetoj zemlji. I to je mitropolit i potvrdio kad smo bili gosti njegovi, što jeste čudesno da mi u telu i grešni imamo predstavnike pred Gospodom koji su isto bili ljudi od krvi i mesa, što nam daje snagu i smelost da i mi poželimo to, jer smo pozvani da budemo sveti, a krštenjem to zaista postajemo. Ali moramo da održimo to prizvanje. Teško to biva. A opet u isto vreme, nekako mi je milo što sam ih poznao, što su oni sad svetitelji, što mogu da im se i pomolim, iako sam slab u tome. Oni razumeju naše slabosti. I eto, obogaćeni smo moštima. Naš manastir je nov, za razliku od mnogih drugih, ali je bogat moštima. Bogat je narodom. To je za mene najvažnije bogatstvo, a sve će drugo biti. Kao eto i rusko zvono koje smo pomenuli. I ono će doći. Ja sam u početku napomenuo da će biti velikih iskušenja. Tad nismo ni očekivali da će biti ovolika. Ali eto, lije se i mi ga očekamo da će Bog početkom septembra ipak da dođe. Treba da zazvoni ovde, treba da ga čujemo mi, Kruševac, da čuje narod. Zadivljujuće je to da bukvalno naši, pogotovo Srbi, prate u svetu taj događaj koji će se zbiti. I svi se raduju to i pitaju svi kad će doći zvono. Ja nisam očekivao da će biti toliko interesovanje. Čak je i episkop Nazari, koji je
iguman manastir, lavre svetog Aleksandra Nevskog u Sankt Peterburgu, posetio ovih dana Srbiju i donao i za mene poklon. On zna za zvono, zato što su darodavci Sankt Peterburga. I on se raduje što će kod nas doći zvono iz Rusije, što je to ipak ispunjenje jednog proročanstva, jedne molitve, jedne želje. I eto, što kažu, kockice se slažu, završava se sve, pa onda, jer kaže čovjek, ne može da ode dok ne završi sve. Mora da završi jedan ciklus, da završi, a poslije i drugi da se trude, da očuvaju to što je dotle završeno. Ja se tome radujem, bez obzira na sva iskušenja, da dočekam i zvono i proslavu 20 godišnjice postojanja ovog manastira, trećeg po redu, da se obraduje i sveti knez Lazar, koji je ktitor prvog manastira, naš je ktitor, da sam ja ipak ispunio nešto što je po njegovom blagoslovu i krenulo. Eto, to su radosti, bez obzira na te gobe. Njih zaboravim. Hvala vam, oče, neka sve bude tako. Poznato je koliko nas podučavate da brinemo o našim pokojnim. Trudimo se koliko je nama to moguće. A vi ste eto imali i taj susret ovom prilikom na ostrovu Vido, gde smo imali prilike da budemo sa vama, što se mene tiče, 2012. godine, a prethodno ste također bili i mi smo se divili kako je recimo sestra Živadinka pričala o ružama crvenim koje se spuštaju u more, u plavu grobnicu. A potom ste jedne godine, mislim da je to bila 2014. dali jedan divan intervju kada smo bili zajedno na Zejtinliku, opet srpsko vojničko groblje. I onda smo naučili vašu priču o tome kako treba da brinemo. Vaš utisak ovom prilikom, možda vaš susret, možda eto, imate tu priliku da svoje snove možete da ispisujete u knjigama. Vaš susret sa vojnicima ove godine na Krfu, odnosno na ostrovu Vido. Taj susret traje. On je prvi put bio 1991. godine. I on je samo jači, nikako nije slabiji. I tu se zaista čovjek osjeća čudesno i odgovorno. Da li mi kao potomci njihovi zaista se dovoljno trudimo u toj grobnici gdje su oni dali živote, da sam ja upomenu rekao za otačbinu, kralja, i pravdu, odnosno istinu Hristu, za veru. To je bilo dečaka od 15 godina do staraca. Dirljiv moment kad su oni, pošto je Lazaret bio na Vidu, kamenjaru, danas je to zeleno ostrovo, čudesno, na tom kamenjaru oni leže po šatorima, pod šatorima i očekuju kad će čiji biti red da ide u plavu grobnicu, jer su umirali po 200-300 dnevno. I čekajući medicinsku pomoć i hranu i sa Krfa da im donose, kad su odlazili, oni su im pevali. Zamislite, pesmom su pratili one koji su im donosili brodom hranu. Ova naša Tijana, ona nam je o tome ponešto ispričala, ona je voditeljka divna, ona to nije iz knjige, ona vidi se da je to doživela, da ona priča o tome. I zato je meni to bilo veoma drago što od srca priča o tim životima koji su na dnu mora, o tim ciframa koje danas zvanično govori, ne znam, 7000, 6000. Pa zašto bismo to i govorili da je toliko? Ali se zna nezvanično da između 12 i 14 hiljada. To je čudesan doživljaj. To trebamo da mnogo razmišljamo o tome. Ja sam pod utiskom tog doživlja, jer sam upoznao tada, 1991. godine, čuvara plave grobnice i ostrava Vida, gospodina Triandafilosa, koji je bio već star čovek, i on je nama ispričao priču koju sam ja ponovio na Vidu,
Čak smo imali u pismenom obliku, ali taj papir, Bog zna kud je. On je govorio o tome na Vaskrska koji je nosio crveno jaje da baci u plavu grobnicu. I na jednom se podigla bura. I on je osjetio da je kraj. I onda je uzviknuo: srpski vojnici, ko će vama u buduće da donese jaje na Vaskrs? I kao da ga je neka ruka, da je uhvatila pramac i izvukla ga odatle. Da li pod utiskom toga, ja sam ubrzo sanjao san da sam na plavoj grobnici, da sam na moru i da plivam. I ronim, a more prozirno. Vidi se dno, ali ne vidi se dno, nego se vide vojnik do vojnika. A nisam imao neki strah, a nigde kraja. I svi imaju otvorene oči i gledaju. E to je nešto što sam javno ispričao na ostrvu Vidu i što i dan danas pamtim i što dan danas negde to u mojoj duši. Značaj pominjanja pokojnih, to smo pomenuli, to na pokloničkim putovanjima svi naši poklonici znaju. Ispisuju imena živih i pokojnih. I ja tačno kažem gde ćemo ostaviti, tamo gde će pominjati. I to se stavlja u kovertu, damo poklon, damo imena i prilog i bar jednom će ih pomenuti tamo gde mi odlazimo. To su ta razmišljanja. Jer pokojni su upokojeni, čekaju vaskrsenje. Oni nisu mrtvi. Tako moramo da razmišljamo. Uvek su spremni da čuju glas Boži, poziv da ustanu. I ustaće, ja to tvrdo verujem. Ja neki put, kad posetim naše groblje u Kruševcu, kažem, bio sam da posetim grobove. Pa imao sam osjećaj sad posle Vaskrsa da su oni življi nego mi što smo hodali po groblju. I eto, verujem da taj naš odnos i naš taj molitveni kontakt sa njima preko Gospoda da nije uzaludan. Jer moramo priznati da ne smemo da zaboravimo mrtve. To i piše u onoj priči o grobljima koja je u našoj monografiji. Ako zaboravimo mrtve, i Bog će zaboraviti nas. Hvala vam, Oče, što ste to ispričali za našu emisiju Svetosavsku baštu, koja će biti dostupna i putem društvenih mreža, pa će čitav svet hrišćanski i svi dobri ljudi videti. Vi ste prvi, posle pomirenja majke crkve, Srpske pravoslavne crkve i kćerke crkve makedonske Ohridske arhijepiskopije, pošli sa grupom poklonika u Severnu Makedoniju, ali to je tako blizu manastira gde ste vi zapravo i služili, mislim na manastir Svetog Prohora Pčinjskog. I obišli smo svi zajedno sa vašim rukovođenjem i sa blagoslovom patrijarha lično, Bogu hvala, svetinje Nemanjićke. Pa sam htela da vas pitam, Oče, u sve ove utiske i susret u Lesnovu i naravno, verujem i sa molitvama Svetog Vladike Nikolaja na Ohridu, da nam kažete koliko je važno to pomirenje koje se desilo, ali naravno najpre u duhovnom smislu. To je nešto najvažnije. Jer Bog od nas traži da se prvo izmirimo unutar sebe, da očistimo dom svoj, a zatim dalje. To jeste bilo teško da vi boravite negde blizu, a da nemate molitvenu zajednicu. Ja sam bio u bolnici u Skoplju gde su me sestre Makedonke posećivali, potpuno nepoznatog monaha iz Dečana. Ali tako su se prisno ponašali prema meni kao da sam najrođeniji. Pa ne zaboravimo da nam ovde da su nam dolazili i pre 30-ak, nekoliko puta godišnje iz Trumice i Skoplja. Donosili nam jufke, mi cele godine jedemo jufke zahvaljujući njima. I prosto taj moment kad je došao, što bi rekli mi, sazrelo da se
izmirimo. To je doživljaj i s jedne i s druge strane bio veličanstven. Posramljen je đavo, onaj koji razara. I to se videlo, to se doživelo kad je naš patrijarh služio u Skoplju, a to je potvrdio vladika Ilarion. Narod je u toku službe, pošto narod nije mogao da stane u saborni hram Svetog Klimenta, kaže da je narod nekoliko puta ovacijama izjavljivao svoje zadovoljstvo, vičući živeo srpski patrijarh, živela srpska crkva, živeo makedonski narod, živeo... Tu zaista je đavo posramljen i mi smo to osetili kad smo krenuli. Nama su sva vrata bila otvorena. Doživljaj da smo svoji, da smo rođeni, da smo hrišćani, da smo pravoslavni, da smo osetili šta je to odgovornost prema duši, prema veri. I zato smo bili tako i nošeni kao na krilima. Da. Eto, to je taj doživljaj. I da on traje. I ja se mnogo radujem tom. A radovala se i priroda. Setimo se tih kornjača koje su bile u jednom divnom restoranu u blizini manastira Svetog Nauma, Ostrvo ili Ostrovo. Vi ćete nam bolje objasniti, ali takođe je neverovatna i slika paunova koji su otvarali svoje lepeze kao radost zato što su nas sreli. Ali ne možemo da ne primetimo da njih imamo i ovde na ulasku u svetinju u manastir Svetog Luke. Pa znate šta? Bog je poverio prirodu čoveku. I mi imamo veliku odgovornost prema prirodi. Ako čovek živi u saglasnosti sa Gospodom, priroda se raduje. Životinje se raduju. Čovek je gospodar toga. A ako ne budemo se mi ponašali kako treba, sve okreće lice od nas. Pa i životinje, pa i kornjače. Kažu, kornjača nema tamo gde je zemlja zatrovana. A ko je uzrok tome? Čovek. Zato moramo da budemo, da se čovečno ponašamo. Jer je Bog stvorio čoveka. Jer ćemo dati odgovor. Jer na liturgiji se uvek molimo, kad je prinos darova, tvoje od tvojih. Tebi se prinosi za sve i za sva. Misli se na prirodu. I zaista mi mora da čuvamo. Ne kao ekolozi. Mi moramo da čuvamo kao hrišćani, kao ljudi, hrišćani. Jer živimo od prirode, ali mora da poštujemo prirodu. Jer Bog brine o svemu. I onoj kornjači, brine o meni, pa stalno mu u evanđelju imamo. Bog se brine o Ljiljanu. A kamoli o čoveku. Jer nam je svaka dlaka na glavi izbrojena vlas. Eto, to smo videli tamo u Svetom Naumu, da najnormalnije kornjače šetaju oko nas. Taj sklad se video, nešto što nas uvodi u novo nebo i novu zemlju, jer smo staru zemlju izgubili grehom i nepoštovanjem. Te stihije koje je Gospod dao, vazduh, voda, zemlja, to nam je dato na uživanje. E sad, koliko mi to poštujemo, čuvamo, vidjet ćemo, daćemo odgovor, svakako. Ovde se zato, hvala Bogu, sve to poštuje i zato se i vidi taj sklad. Kod nas šetaju najnormalnije životinje, vidjet ćete i srne još. Od kako je proglašeno za rezervat, zaista je milina, ali tu smo se borili silno da to bude. I eto, ima radost, ima nada. Hvala Bogu, tu je i mačak manastirski i novi mali meda. Prosto brinete o svemu, fontana koja raduje decu naročito, izvori svete vode, cveće koje je zaista izuzetno, ponekad se oseti neki božanstveni miris, jer je sveta ova zemlja gde se gazi. Pa jeste sveta, to su i starci prethodni govorili da je sveta. Da hodimo po grobovima mučenika, Bog zna, ali to se osjeća. Svetinja koja je iznikla u lavru, carsku, tako i liči,
što je rekao otac Radoš, naš prijatelj i sveštenik iz Vrnjačke banje, ovo tri generacije ne podižu, a ovo je samo jedna generacija podigla. Znači, da nije bio Boži blagoslov tu, pa kako, čime? Eto, opet zadivljujući. Primetili smo da 55 godina, koliko je trebalo da se pomiri majka crkva sa kćerkom crkvom, isto toliko godina, 55, Bogu hvala, na Vidovdan je obeleženo veoma veličanstveno, veoma dirljivo za sve nas koji volimo svetinju i vas lično. 55 godina manastirskog života na Vidovdan sa vašom duhovnom decom u godini kada se čeka carsko rusko zvono, kada ste novoizabrani vladika episkop Hvostanski. Eto, vaš utisak u ovom času i možda reč dve o slavama koje su prisutne. Pomenuli ste i Dan carske porodice i Svetog Prokopija, pred nama Majka Bogorodica, ikona Trojeručica i dan kada ćemo emitovati, nadam se, emisiju Sabor Svetog Arhangela Gavrila. Juče sam dobio na poklon jednu lepu knjižicu iz Divjejeva. Jedna žena mi je donela poklon od monahinje Irine, koju sam upoznao pre 3 godine i ona se trudi da uči srpski kad dolaze Srbi da može da pomogne. Pisanca je kratko, ali je dirljivo. Ja sam veoma radosna što sam se upoznala sa ocem arhimandritom Aleksejem, sada vladikom, i molim njegove svete molitve. To mi je ovako jedno priznanje veliko, da se one sećaju tamo našeg pokloničkog putovanja i lično mene. I dirnula me je to pisance i ta knjiga o arhimandritu, nekom Kirilu duhovniku, još nisam pročitao njegove pouke, ali eto, dirnulo me i suharke prepodobnog Serafima mi je poslao, Baćuške Serafima, tako i piše. Suharki Baćuške Serafima. Eto, i to ona me poslala. I moram da priznam da jučerašnja slava, kao da je to bila kruna svega što sam doživao juče, ove naše duhovne lepote. Hvala vam, oče, za ovu emisiju i možda da nju ovom prilikom završimo vašim blagoslovom za buduće dane koji predstoje svima nama. Budući dani svima nama su Bogu znani. Mi možemo da ih predosetimo opet uz pomoć Božiju i da se molimo da nam Gospod da snage. Prvo, da ne ostavljamo put Hristov koji je trnovit, ali on ga je proputio. To je ono što je važno, jer jedino njime stižu carstvo Božije. Da se ne bojimo sutrašnjeg dana, a da današnji iskoristimo u slavu Božiju. Da se ne brinemo za sutra. To je Hristova zapovest. I ako to shvatimo i ja, i vi, i oni koji nas budu gledali i slušali, onda smo ispunili zapovest Božiju. Ako ne, onda negde klackamo, hramljemo, a Hristos od nas traži da budemo borci. Imaćete nevolje, kaže Hristos. Ali opet kaže, ali opet vam kažem, radujte se. I ne bojte se, malo stado, jer ja nadvladah svet. E tako da živimo, pa da se sretnemo i susretnemo sa svim nedaćama, onako hrabro i junački, sa Hristom naravno. Jer kad mislimo da smo hrabri i jaki, veoma smo slabi. Ali kad prizovemo Boga u pomoć, iako smo slabi, onda smo veoma jaki, jer onda Bog deluje. Hvala vam, oče. Bogu hvala.